Kragujevčana koji strahuju, naravno, da će Fiat da se pokupi i da ode odavde. Ne postoji zemlja na svetu, pa čak i liberalna Amerika, koja nije podržala svoju autoindustriju, evo, sa $80 miliona, baš u periodu krize, jer to je motor industrijskog razvoja i svaka država čuva svoju autoindustriju. Samo ovde Kragujevčani strepe da li će Fiat da se pokupi i da ode, zato što nema sluha za svakodnevni pravi život ljudi, nego treba da se bavimo zastrašivanjem ljudi, pretnjama, ucenama, tiradama, javnim suđenjima na Pinkovima raznim, samo da bi se prikrilo saučesništvo tog istog Aleksandra Vučića, partije i bratije, što ja volim da kažem, sa mafijaškim klanovima. To je suština svega. I mi sad svedočimo svakodnevnom bacanju udice da se bavimo time ko je šta izjavio u predistražnom ili istražnom postupku, ko je kada bio čega član, ko je kada bio kome rođak ili nije, pa demantuju, umjesto da vidimo kako ljudi žive. Vi ste klasičan primjer stalnih laži. Ja sam išla bukvalno taksativno nakon njegove posete Kragujevcu, da je bukvalno ponovio sve svoje laži od pre 2 godine, evo i pre nekoliko dana. Samo da vas pitam, niste primetili malo času iz Leviatana, ovde trupili, pokušali da postavljaju naprave neki incident, postaje uobičajeno da se prekidaju konferencije za novinare predstavnika opozicionih stranaka. Vidite nam šta se desilo pre ovoga. Ja moram vam kažem da nisam primetila, pošto ništa nije bilo prekinuto. Odlično je zbog toga što je stvarno veliki broj Kragujevčana došao i verujem da je sva ova pozitivna energija i ova nada i ovaj optimizam i ova vera i ovo zajedništvo doprinelo tome da ne vidimo te možda nesrećne prizore koje ste vi primetili i pokušaju da se ovako nešto prekine. Dakle, nema prekidanja. A oni ne krade svoj posao. Mi znamo da su oni batin Aleksandra Vučića, kao što je bio i Veljko Belivuk. Mi znamo da, nažalost, na povodcu te plaćene patriote partija i bratija drži, tako ih stvara, tako ih neguje, tako ih čuva, tako ih štiti od zakona, da bi sutra trebalo da se valjda uplašimo. Ja mislim da smo mi dokazali u svim ovim godinama da nema nazad, da nema odustajanja, da ne postoji način da se bilo ko od nas zastraši. I mislim da je to nešto što partiju i bratiju najviše nervira, što im dišemo za vratom, što im ne dozvoljavamo da se zataška stav kriminal i korupcija u koje se davi ova naša zemlja od kada su preuzeli da rukovode njom, i da nećemo stati. I evo, verovatno ti pokušaj da se nešto poremetimo ili da se uznemirimo, možda neko drugi reaguje, ja svakako nemam problem s tim. U kojoj je fazi afera pedofilija Jagodina? U fazi je da je figurativno lopta u tužilačkom dvorištu. Ja sam poslednju zvaničnu komunikaciju imala sa tužiteljkom Majdom Rakić u Vrlo sam opravdano objasnila zašto ne mogu da im dam kompletan iskaz, za razliku od tog iskaza tužiteljki Rakić, koji je bio gotovo 3 sata trajanja, i očekujem da se izjasne. Pazite, ne može to da traje predugo. Mora tužilaštvo da izađe u jednom momentu i da kaže nemamo ništa, ili da uđe u istražni postupak kada, po mom dubokom verovanju, Dragan Marković Palma će konačno završiti sa lisicama na rukama, priveden, sklonjen iz javnog prostora, sklonjen iz skupštinske govornice i sklonjen odakle god gde može da preti ne samo žrtvama i svedocima, već i svim ljudima koji su zainteresovani za ovaj slučaj, zato što je to stvarno neverovatno što se dešava. Ali nekako sam duboko uverena da će se ipak pokrenuti istražni postupak, jer puno je svedoka. Mnogo je svedoka, mnogo ljudi zna sve što se dešavalo unazad, koliko čujemo, gotovo 20 godina, ne samo među njegovim poslovnim partnerima, ne samo među građanima Jagode, Niša, Paraćina i okoline, već i u diplomatskim krugovima, a nije profesor Veraldi samo u pitanju, tako da mislim da to neće ostati samo jalov pokušaj, već da će istina svakako morati da bude zadovoljena. Da li ćete predstaviti neki program danas uveče, šta ćete...
Mi svakako na ovoj našoj maloj turneji predstavljamo ono što zovemo plan za dan posle. Pošto nas često pitaju šta je plan za dan pre ili kako da dođemo do tog dana posle, vi dobro znate da su u toku razgovori, odnosno međustranački dijalog sa posrednicima iz Evropskog parlamenta, da on treba da se finalizuje sredinom septembra i nadam se da krene da se primenjuje od 1. oktobra ili ti nekih onih minimum 6 meseci da bi se stekli uslovi za izlazak na izbore. Ono što je takođe važno da za nas bar nije opcija bojkot, jer ukoliko se ne budemo na pristojan način, na dijaloški način, na civilizovan način, na evropski način izborili za te izborne uslove, bojim se da će onda morati na drugi način da ta naša, ne naša volja, nego poštovanje zakona da se realizuje. Jer ono što traži opozicija, to nisu nikakve izmišljotine, nije to ništa novo, nije to ništa što ne postoji. Sve to postoji zapisano u zakonima, izborni zakoni, medijsko štivo, uopšte nisu loši propisi, samo što se ne primenjuje, zloupotrebljavaju se, naravno, ovde je zadavljena svaka institucija u Republici Srbiji, naprosto mora nešto da se promeni u odnosu na 2020. jer izbora ili ima, ili su oni demokratski fer, ili ih nema. Izbori treba da budu jedan svečani dan, kada ljudi ponosno idu da glasaju, da iskažu svoju volju, da biraju, da imaju priliku da se upoznaju sa svim kandidatima na jednak način, a ne da to bude tortura nad građanima, da im automobilima ih izvlače iz kuća, po selima je to najvidljivije. Ja sam pratila izbore godinama, dakle kada vam dođe vozilo ispred kuće i samo isteruje članove porodice da uđu u kombi ili šta obezbede, ni ne pitaju. Samo ih vode, da ne kažem, kao gde, pošto nije baš za ljude. Pošto tako Srpska napredna stranka tretira naše građane, mi moramo da se izborimo, nema druge. Hvala. Ili ima još pitanja? Ne? Hvala vam. Ovo vam je dobro za